Milica Kemez i Dragana Mitrović Spasojević zaratile su zbog Tanje, koje je Kemezova ostavila da vodi njen frizerski salon dok je boravila u Zadruzi 3. Kada je Milica izašla iz treće sezone, govorila je kako je posao propao upravo zbog Tanje. Tokom svađe u emisiji Pretres nedelje sa Milanom Miloševićem, Dragana je završila u suzama kada je otkrivena njena bolna prošlost. Tada su svi ukućani skočili na noge kako bi je utešili. Ona ima svoju priču i ona je zbog toga ušla. Njoj je umrlo dete, povikao je Mića, a Dragana je počela da plače. Okej, smiri se, rekao je Neca Dragani, pa se obratio Milici. Kako te nije sramota, svi znamo šta si radila, ti se za 10 zadruga nećeš oprati, devojko, poručio je TikToker. S Mićom pričam, nisam videla devojku da plače, branila se Milica. U ovoj situaciji si kreten i ološ, rekao je Toma Milici. Sram te bilo, rekla je Miljana Milici. Ostavi devojku na miru, pusti devojku. Ti jebi majku Tanji, ali pusti devojku, izjavio je Lipi Mića. Ja sam samo rekla da sam upućena u tu priču, rekla je Milica Kemez.